Skadarska ulica 1. februara. Iako je kaldrma u Skadarskoj ulici uvek bila problem za one koji nose potpetice, ona je već problem 3 godine i za one koji nose svaku drugu obuću. Ni danas ništa bolje. 2 meseca kasnije, ista meta, isto ostojanje. Ono što je razlika je što smo pre 2 meseca hodali po šljunku, danas hodamo po blatnjavom pesku. Na ko zna kojoj tabli po redu, završetak radova je planiran za 15. april ove godine. Radnike smo pitali zašto se kasni. Biće sve kao što je zamišljeno, tako mora da bude. Biće, se trudimo da bude, sad vremenski stoji. Malo će danas upoče. Ide dobro. Kada će biti gotovo? Ne znamo još. Kako ne znamo? Pa za neki nedelju dana možda prilike. Nemam pojma. Pa gde zapali? Eno, pitaj šefove. Šefovi neće pred kamere, a malobrojni prolaznici Skadarske nekako se snalaze. Sad ću videti, baš pitam ovoga, kuda prođem, idi sa leve strane, kaže bolje. Sad ću da vidim, ne znam, čini mi se da neću da prođem. Par stotina metara dalje, nakon 3 godine se može proći, a radovima u ulici Cara Dušana kao da se ipak nazire kraj. Presrećan sam, samo da je malo brže išlo. Od samog početka je sve to loše išlo. Pa i na kraju nije faktički doživjelo slavan kraj. Pa, dobro je, moglo je to i ranije da bude, ali dobro, nije loše. Ne izgleda loše, bolje da se sredi nego da bude nesređena. I sad, da li je kvalitet radova dobar, to treba neko ko to zna bolje da proceni. Onaj ko je nekad procenjivao kvalitet je i nekadašnji gradski arhitekta koji tvrdi da su u njegovo vreme rokovi za kraj radova uvek poštovani. Ovo je jedan lep primer praktično nespremnosti za nekakav veliki posao. A pritom su to rutinski poslovi, to nije nikakva posebna građevinska intervencija. Znate, u Cara Dušana raskopate ulicu, promenite cevi koje treba promeniti, ponovo je zatrpate, stavite asfalt i to je sve posao koji može veoma brzo da se obavi. Ovo je, meni pada na pamet, naravno i smešnija strana te priče, da vlast zapravo insistira na jako velikim rokovima, na produženju, ne bi li pokazala građanima da nešto neprekidno radi. A nova autobuska stanica ne radi se neprekidno. Rok za njen završetak prošao je pre 2 godine. Danas tamo radnika nema. Slično je i u bulevaru Patrijarha Pavla. Iako su rokovi za završetak radova probijani nekoliko puta, zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić u decembru prošle godine je rekao da će bulevar Patrijarha Pavla biti završen do proleća 2021. godine. Prvog radnog dana proleća ove godine radovima se ipak ne nazire kraj. Đuro Svilar, Televizija Nova.